započinjemo centralnu temu današnjeg jutarnjeg programa. Govorimo o tome kakva je ideja lidera srpske opozicije o najavi bojkota beogradskih izbora koja je već usledila. Reklo bi se da opoziciona kampanja i priprema za ove izbore koji su zakazani za 2. jun gotovo da nije ni počela. Na ovu temu razgovaramo sa doktorom Vladimirom Orlićem, potpredsjednikom glavnog odbora Srpske napredne stranke ili gradskog. Glavnog odbora, hvala. Glavnog odbora. Na pozivu, dobar dan i vama i svim gledalcima. Da, hvala vama što se uvek odazovete našem pozivu, ali počela bih od toga da je predsjednik juče u svom obraćanju najavio da ćemo danas i konačno saznati ime za novog mandatara i za sastav vlade, jer možemo da dobijemo makar okvirno vreme kada ćemo to saznati. E, mediji su neverovatni. To je uvek ono pitanje, a kad će da bude, hoće ovog meseca ili sljedećega, koji dan, a u koliko sati? Dakle, kao što smo već mnogo puta pričali i vidite to u ostalom, sve ide u skladu sa zakonskim rokovima, potpuno na vreme. A ono što je najvažnije, to su ljudi znali još onog trenutka kada su videli rezultate izbora. A najvažnije je uvek pitanje koja će politika u državi da se vodi i ko će tu politiku da sprovodi. I sve smo to znali jer je ubedljivom voljom naroda većina mandata u Narodnoj skupštini, samim tim i pravac politike koju će da vodi vlada Srbije, koju Skupština u novom sazivu bira, poznat. To je ona politika čiji je lider predsjednik Aleksandar Vučić i koja podrazumeva sve one dobre stvari koje smo uradili u našoj zemlji prethodnih godina, da njih sačuvamo, da ne dozvolimo da ih ovi iz najdubljih mrakova prošlosti izmileli unište i sruše, da ih ponovo strpaju u svoje džepove i pretvore u stotine miliona u različitim valutama po belosvetskim destinacijama i računima u toliko država sveta da ne možete ni da ih izlistate sve. A s druge strane, naravno, da radimo dalje i da učinimo da Srbija bude još snažnija, još uspešnija država u godinama koje dolaze. Naravno, da ostane svoja, suverena i slobodna kakva je danas. Dakle, sušta suprotnost onoj poniženoj državi kakvu smo imali nekada u vreme kada su se ovi što samo gledaju kako da se strancima dodvore savijali pred svima za malo tapšanja po ramenu, ali naravno za mnogo pljačke koja im je tada omogućena. Dakle, tu će politiku da vodi i nova vlada Srbije i nema nikakve sumnje, borit ćemo se. To je velika razlika između svega onoga što ste gledali nekada, što smo morali da trpimo i Srbije kakvu imamo danas. Kao što kažete, novi saziv vlade zastupaće onu i isključivo onu politiku za koju je glasao srpski narod. Volja naroda je svetinja, to smo uvek govorili. Moraju to ljudi da poštuju. Sad sam htjela da kažem da dogovor može da se postigne oko toga u kom će se datumu, a svakako u zakonskom roku održati izbori, ko će sa kim izaći na listu. Sve su to dogovori koji su legalni, legitimni, do kojih možemo doći, koje možemo postići. Pitate za ove beogradske izbore, to je rečeno, tražili su u ostalom da to bude onaj krajnji zakonski rok, dakle to je početak juna. Da. Međutim, sada dolazimo do novih izbora, dakle sve može i oko svega, pretpostavljam, možemo postići dogovor, ali oko toga da se prekraja volja naroda, reklo bi se nikako. S tim u vezi, Marinika Tepić je najavila bojkot beogradskih izbora, odnosno da oni neće moći da izađu na beogradske izbore ukoliko neki zahtevi, a neophodni zahtevi, ne budu bili ispunjeni. Mi smo u vašem prošlom gostovanju taksativno navodili svih 7 zahteva srpske opozicije i već smo govorili o tome koliko oni zaista nemaju smisla. I oni zahtevi koji bi možda imali smisla zahtevaju od opozicije da ubedi parlamentarnu većinu da im odobri te zahteve i da glasa za njihovo usvajanje, a sa istom tom parlamentarnom većinom ne žele da sarađuju i ne odazivaju se na konsultacije. Kako shvatiti ove zahteve i ovu situaciju? Što se tiče toga koliki su oni lakrdijaši, ništa se tu nije promenilo u odnosu na ovo prethodno gostovanje koje pominjete ili bilo koji drugi trenutak. Znači, samo pogledate malo kakvo je to ponašanje i ne možete drugačiji zaključak da izvedete. Ti isti što su prošle godine, sećate se, vikali da ne sme nikako da dođe do izbora, da će da bude prebijanja, bit će davljanje u Savi Dunavu, visit ćeš Vučiću na Terazijama, samo ako raspišeš izbore, onda su tražili izbore preko noći. Promenili priču i rekli, ne, mi baš hoćemo izbore. I nisu znali, nisu bili dovoljno ni pismeni da to uobliče i formulišu na pravi način kako da to traže, pa ste i tu morali da im pomažete. Uglavnom, traže oni izbore ultimativno do kraja godine, u redu, jer imamo izbore do kraja godine, imali smo. I šta je sada da njima je bilo? Tu su doživjeli težak debakl. I sad tu kreću novi problemi. I onda vam ti isti pričaju, a ne, mi hoćemo odmah izbore, nove, ponovljene, kako god. Mi hoćemo odmah zato što nismo zadovoljni ovim rezultatom. I onda slušate priču. Te, ne znam, pokradeni izbori, 40.000 fantoma iz Republike Srpske i sve ostale budalaštine koje znate već na pamet, sve do jedne pokazane, dokazane laži. Uglavnom, njihova je priča bila odmah izbori. I dobro, dođemo mi do toga, pošto nije formirana većina u Skupštini grada Beograda,
da vidimo koji je taj prvi termin za nove izbore, kao što ste hteli. Onda skaču kao opareni. Do plafona skaču. Kakav prvi termin? Nećemo mi prvi termin. Mi hoćemo poslednji termin, da to bude najkasnije moguće. Pa su se lomili, trčali onoliko po Šolakovim i Đilasovim studijima da objašnjavaju. Ima pravo, znate, tamo do početka aprila da raspiše predsednik Skupštine. Pa možemo mi da sačekamo do tada da se izabere predsednik Skupštine pa da raspiše u poslednjem roku. Pa ako raspiše u poslednjem roku da nam maksimalno traje kampanja, pa može to sve do juna. Zašto? Zato što je neko rekao, evo, mogućnost da vam izađemo u susret je prvi termin kraj aprila. Sećate se onog kukanja, a šta ćemo za holiday? To im je tad bila velika tema. Strašan problem, šta ćemo za holiday? Hteli ljudi da spoje praznike. Imaš dva radna dana, a pre i posle njih po tri neradna dana, pa to je katastrofa, Bože, da se tada održe izbori. I onda, sećate se kako je to sve išlo, da bismo došli do toga, da dobiju čak i taj termin koji su tražili za izbore, i bukvalno istog sekunda kada su to čuli, ali istog sekunda kažu, a ne, nećemo mi tad. Šta sad hoćete, jel vi znate uopšte šta hoćete? Oni izgleda ne bi izbore uopšte. E sad se zapitate šta je razlog, što se tako glupirate, to deca u predškolskoj ustanovi se ne rade na taj način. Jel stvar u tome što taj holiday koji ste planirali za kraj aprila, planirate da razvučete do jeseni. To je vrlo dug holiday onda. Pa tražite izbori da budu na jeseni iz tog razloga ili je nešto drugo. Biće da ipak neki ozbiljni razlog u pitanju. A te ozbiljni razlog, i to ste negde mogli da čujete juče, pitao je neko od novinara, upravo predsednika Vučića, je li istina da su dobili istraživanja koje su im uradili stranci i kad su videli kako stoje u tim istraživanjima, zaključili su da ne žele izbore uopšte. Ne žele ih nikad i nikako. Nije sad pitanje hoće da bude ovaj maj ili onaj jun ili ne znam šta. Nikako se njima ne ide na izbore jer su videli u tome što su im stranci uradili da su gotovi. Dakle, propali dibidus. Da u zbiru kompletna ova tajkunska ekipa koju je tamo napabirčio Đilas i postrojio i žuti, i zeleni, i ovakvi, onakvi, drugosrbijanci, građanisti, svi ovi što vam pričaju, živela Viola von Kramon, ljubitelji nezavisnog Kosova, svi koji hoće Republiku Srpsku da ukidaju, svi koji govore da su Srbi genocidni, ali zajedno sa njima i ovi njihovi lažni desničari, Novi DSS, POKS, koji će nešto da vam pričaju drugačije, a u stvari su spremni da zajedno sa ovima ruše Aleksandra Vučića i Srbiju i da njihovu politiku vode, što je ono što sam vam rekao. Nezavisno Kosovo, ukidanje Republike Srpske, proglašavanje Srba za genocidni narod, tu politiku hoće da vode sa njima. Ali kad ih sve skupe ovako, izračunali im tamo i pokazali im stranci, svi zajedno imaju manje nego sama Srpska napredna stranka, odnosno izborna lista u formatu u kom smo izašli na prethodne gradske izbore. Ne računajući ostale. I šta to onda znači? To onda znači da oni na tim izborima nemaju šta da traže. Što znači da bi na izborima koji se očekuju 2. juna prema svim prognozama mnogih tela, odnosno rezultat srpske opozicije bio još gori u odnosu na izbore održanog u decembru. Pa u koju situaciju dolazimo? Sada bojkotujemo nove izbore? Njihov gori, naš bolji. To je ono što pokazuju ta istraživanja i naravno da su vrištali tamo, uhvatili se za glavu kad su to videli. I koja je strategija protiv nasilja sada? Ako pitate za ovu koaliciju nasilja protiv Srbije, što se njih tiče, oni će naravno da primenjuju nasilje. Kao što su i radili sve vreme. To ste gledali i u kampanji. Znači njima je cela kampanja bila isključivo kampanja mržnje, obračuna, kidisanja na jednog čoveka. Ništa niste čuli u toj kampanji da su pričali vezano za Beograd, bilo koji drugi grad u Srbiji ili Srbiju samu. Nikakav program niste čuli. Pa ste onda njih gledali nasilje na ulici. Ono kad su tamo dramili i lagali o 40.000 fantoma iz Republike Srpske i doveka da ih bude sramota za tu gnusnu laž i što su se na taj način tom prljavom kampanjom vodili prema našem narodu u Republici Srpskoj. I tad ste gledali nasilje jer su vrlo nasilnim metodama razbijali Stari dvor. Nije to bilo ništa pacifistički. Oni su tamo udarali druge ljude, pokušavali neke policajce čak i da ubiju. To radite kad gađate čoveka, znate, onim betonskim blokom u glavu. To je bilo nasilje. Pa ste gledali njihovo nasilje u Skupštini Srbije. Pa gledate njihovo nasilje svakoga dana i čime sad prete za početak juna, pa nasiljem. Šta će nasilnici i divljaci neobičniji da rade nego nasiljem da prete? Samo sad ne znam kako su to zamislili. Da dođu na biračka mesta, da tamo biju ljude koji hoće da glasaju ili da nešto tamo razbijaju, da uništavaju kutije. Ne znam kako su to zamislili. Ali ako misle da će na taj način nekoga da impresioniraju, nateraju da pred njima ustukne i kaže, evo, nećemo da imamo izbore, vaš ćemo lex specialisom, kako su geniji zamislili, da proglasimo za vlast, iako za vas niko glaso nije, ne može.
Prosto ne može i to ne biva. To mora proglasiti Narodna skupština. U Narodnoj skupštini ne učestvuju, ne pojavljaju se i nemaju dobre odnose sa svojim kolegom. Ma neće skupština ništa da im proglasi, pojavili se, ne pojavili. Znači, mogu oni slobodno na taj svoj holiday, ovo što su planirali u aprilu, pa da ga sastave tamo do septembra, oktobra. Nikakva razlika što se tiče efekta, bili oni u skupštini ili ne bili, nikakve razlike nema. Jer neće njih niko, suprotno narodnoj volji, da proglašava za vlast. I to im je jasno rečeno. Dakle, mi da gazimo narodnu volju nećemo. Da njima dozvolimo, da tu narodnu volju kradu. Ne, taj film gledati neće. Dakle, jednom smo to imali, u tome živeli, jednom se jedva, na jedvite jade iz toga izvukli. Bukvalno ih je narod oterao u poslednjem trenutku, inače smo bili na rubu provali. I sad da se u to vraćamo, teško. A ne znam kako planiraju da ubede bilo koga da je to bilo divno i lepo i da treba da se vraćamo u tu katastrofu paka od života i ruglo države. Čime će ljude da ubede? Tako što će da kažu, e, ajde da marširamo uz poklič Ubi Vučića i ajde da se gađamo toalet papirom. Jeste videli ono u Skupštini? Na što ličilo? Je li to vrhunac političke misli ili intelektualnog kapaciteta nekoga ko hoće da vodi državu, da ukrade toalet papir, pa onda ode tamo i da tim papirom gađa Stojana Radenovića ili Anu Brnabić ili žene koje su tamo zaposlene vode steno-beleške. I taj neko treba da vam vodi sutra državu. Taj treba da vam sutra odlučuje, na primjer, o tome da li imate platu, da li imate penziju, da li imate put, da li imate bolnicu. Neko takav da vam donosi tako važne odluke u životu. Svi znaju na što to liči i šta bi na to rekli. E, zato kao što vidite, i to su im i ti stranci tamo nacrtali, ni ovi što su za njih glasali, neće da glasaju za takve. Ali evo i vi ste u ovim našim razgovorima i kao potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke, ali i kao predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, više puta govorili i negde davali besplatne, naravno, ali savete svim strankama koje nisu u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Nemojte ići u Evropske parlamente. Neće se dobro po vas odraziti to što klevećete sopstvenu državu i sopstveni narod. Sa druge strane, sve te savete ili predloge nisu shvatali ozbiljno, pa se sad ide i korak dalje. Osim mržnje prema Srbima iz Republike Srpske i osim već odavnog otpuštanja takozvanog Kosova da radi šta želi Albin Kurti, sad idemo i korak dalje, pa se govori i o secesionističkim idejama koje se gaje u nekim bizarnim krugovima u Novom Sadu. Dakle, opozicijona politika koja se trenutno vodi iz Dubrovnika, u državi koja nas je u dva rata dva puta desetkovala, ako govorimo o našem stanovništvu, koja je htjela da nam oduzme priključak na Janaf u najkriznijim energetskim situacijama u prošle godine. Na svim skupovima koji su organizovane od strane Srbije protiv nasilja učestvovali su i vijećnice iz Zagreba, i snajperisti iz Sarajeva, i u svome tome nema nikakvog pomena Kosova i Metohije kao najvažnijeg i nacionalnog i državnog interesa. Kakva je situacija u Novom Sadu i na koje načine kako komentarišete način na koji su studenti ustali da se pobune protiv svog dojučerašnjeg profesora Dinka Gruhonjića, koji se opet hvali i u neku ruku veliča onog koji je bio glava logora u Jasenovcu. Da, što se tiče Gruhonjića i onog njihovog festivala mržnje u Dubrovniku, ja čak i ne mislim da je to nešto za što su krivi ljudi iz Hrvatske. Ne mislim da su oni tu sad inicirali ovaj problem. To su radili ovi odavde. Ovi su odavde otišli tamo da bi, ne znam šta, tamo dobili neki veliki aplauz. Govorili te neodvratnije stvari o svojoj državi, dakle o državi Srbiji, o svom narodu, srpskom narodu. Ne znam da su zaboravili da se to snima, pa će to da vide i drugi. Ne samo oni koji su tamo i koji se oduševljavaju na te izlive pameti, poput čuli ste. Mi svakog dana trpimo neko dosrbljavanje, tako su pričali, Novog Sada, Vojvodine. Tamo dolaze ljudi iz Republike Srpske, zato što su oni veliki zločinci, pa onda tamo dolaze da verovatno zločine čine, pa onda moraju da trpe, sećate se, da se grade srpske crkve, to je užas, ali će oni, kažu, te crkve da skvotiraju, da pretvore u pabove. Da ne citiram sad do kraja, nema potrebe ovde da psujem, a da su oni psovali kad su objašnjavali šta će da rade sa srpskim crkvama, jer kažu, hoćemo da stvaramo novu mladu vojvođansku naciju i sve drugo što ste čuli. Što s jedne strane, koliko god vam užasno bilo, možete da razumete ako predstavlja neku političku ideju. Ne slažete se s nečim, neko je rekao svoj stav, makar vam bio ekstremno neprihvatljiv. Ali, da slušate stvari poput hoću u crkvi da radim to i to, i da taj neko posle očekuje aplauze i da bude besan što je dobio odgovor ljudi koji kažu preneraženi smo tako nečim. To je već nešto drugo. Da neko pokuša da bude, ne znam šta, pametan, duhovit, pa kaže da je
Dinko Šakić, lepo ime. A svi znaju, i taj što izgovara to zna, šta predstavlja to ime, kakvog čoveka, kakvog monstruma i kakve posledice je rad, je zločin tog monstruma ima upravo za naš srpski narod. E, to onda ne možete da opravdate ničim. I te stvari koje su izgovorili, za to opravdanja prosto nema. Tako da, negde kad vidite sve ovo što spada u taj deo političkog spektra, i ovi koji su skočili da to i takve ljude brane, a to su vam u listom isti, to su vam ovi iz Đilasove partije, od Tepić preko, ne znam, Stefanovića i svih ostalih, ali kao što vidite, opet ovi njihovi lažni desničari, oni su na njihovoj strani tu, jer niste čuli, čini mi se, ni DSS, ni POKS u Novom Sadu da je rekao, mi smatramo da treba da bude Srpska crkva izgrađena tamo na mestu gde su ljudi stradali, da se na taj način taj prostor obeleži, nego su zajedno sa ovima zauzeli stranu, ajde mi sada da tamo kidišemo na crkvu, na grad Novi Sad, da pokušamo da sprečimo radove, da ne bude Srpska crkva tamo. Dakle, videli ste da su i po tom pitanju vrlo lako saglasnost napravili i da su u stanju da budu i tu, i protiv svog naroda i svoje države, pa i Srpske crkve ako treba. Dakle, svi oni uvek su imali tu neku potrebu da bi se nekome s polja dokazali da govore i najlošije o Srbima u Vojvodini, ali i o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, ali i srpskom narodu u Republici Srpskoj. Sve je to deo, kao što vidite, iste odvratne politike. I onda dođete u situaciju da kad se ljudi pobune, na to reaguju, onda kažu nemate vi prava da imate mišljenje o tome. I došli smo u paradoksalnu situaciju. Ovaj Gruhonjić, on predaje na nekom fakultetu. Pobunili se studenti jer smatraju da je sramota. I tačno je. Najveća je moguća sramota to što je taj čovek rekao i kako se ponašao. Najveća je moguća sramota. Ali kažu sada ovi Tepić i svi ostali, nemaju prava studenti na tu vrstu stava i proglašavaju, pazite, studente, mladost ove zemlje, za Sturmabteilung, to je ta velika političarka napisala, da su oni smeđokošuljaši, da su oni nacisti. Zašto? Zato što su rekli imamo određeni stav. I sad treba oni da šta? Brane profesora od studenta. I da te studente proglašavaju za naciste. I na šta to sve zajedno liči? Dakle, sve izokrenuto. Potpuno suludo. Hoće za sebe pravo da rade i govore najodvratnije moguće stvari bez ikakvog prava na reakciju sa druge strane. Sebi su dali sva prava ovog sveta, a ti ne smeš čak ni da kažeš nisam sa tim saglasan. I onda glume žrtve, oni koji su se šegačili i pravili mnogo pametni na temu Dinka Šakića i stradanja Srba u Jasenovcu. I kad pogledate na koji se način ponašaju, na taj način, ko to radi, oni zajedno, i nikakvih tu dalje priča nema, izgovora nema. Ako mislite da je to nešto slučajno, nije slučajno. Ako mislite da tu postoji izuzetak u redovima partija bivšeg režima, ne postoji izuzetak. I sve što urade, ali bukvalno sve, drže se toga svi zajedno. Ne znam da li ste gledali, nema jedne stvari, ali bukvalno jedne stvari za koju ćete da čujete od tih ljudi, to nije bilo dobro, to je bilo pogrešno, izvinjavamo se. Nema jedne stvari, ne, samo ćete da slušate beskrajna pravdanja i opravdavanja onoga što je svakom zdravorazumnom čoveku užasno i neprihvatljivo. Jeste čuli kako odgovara Đilas na pitanje što ste gađali ukradenim rolama toalet papira Anu Brnabić? Što ste na taj način ružili Narodnu skupštinu? On kaže, nije to nikakav problem, to je tako trebalo, to su, znate, krivi ovi neki drugi. Znači, neće čovek da kaže ono što je cela Srbija gledala da ne valja, nego ne. Kaže, mi smo to samo uzeli pa bacili ispred. Samo to. Jeste čuli na koji način je komentarisao, ocenio ono prostačko, ono baš dripačko ponašanje kada jedan tamo balavac jednom Stojanu Radenoviću viče, slušaj ti stari, nemoj ti meni ovo ili ono. Kaže, pa ne, on je bio isprovociran, on je morao na taj način da reaguje i kriv je, znate, jedan Stojan Radenović. On se ne ponaša pristojno, a ovaj koji se, ne znam da bi ga u kafanu neku primili sa onakvim ponašanjem, u podrum pića da li bi ga pustili. Kaže, ne, taj je u redu, taj je ispravan, on je to dobro uradio. Jeste čuli kako komentariše one sramne tvrdnje? Znate, nisu svi u Beogradu Beograđani, nego ovi što žive u Ovči ili u Obrenovcu ili u Lazarevcu,
To nisu pravi Beograđani. Rekao je čovek koji je rodom iz Opova, a juče je njegov potomak, odnosno njegova ćerka, u isto jutarnjem programu rekla kako studenti nemaju pravo da blokiraju rad fakulteta u Novom Sadu, a ona je kao student Fakulteta političkih nauka bila na naslovnoj strani NIN-a i pozivala na blokadu rektorata u Beogradu. Sve politički aktivisti, znamo to svi. I nije čak ni važno odakle su oni sami. Ali nemate pravo drugim ljudima da sudite na taj način. Ko si ti da kažeš ovaj pravi Beograđanin, ovaj nije? Pritom Ovča, Borča i Krnjača spadaju u opštinu Palilula. Ma znaju to oni odlično. Ali, znate šta, to je taj elitizam, to umišljeno, kako to kažu, drugosrbijanstvo. Dakle, oni su pravi, a svi ostali to su ljudi niže vrednosti. I onda kad pitate bilo koga tamo, izvini, jer možeš to da osudiš, da kažeš to nije u redu. Ti ovdje hoćeš da budeš neka vlast, hoćeš u tom Beogradu da izađeš na izbore sutra. I te ljude koje ste vređali u lice, ćeš da zoveš da glasaju za tebe. Jer možeš tim ljudima da kažeš, izvinjavam se ili nisam saglasan sa onim što je ovaj čovjek izgovorio. Ne. Onda čujete, ja to nisam nigde čuo. Kad je to rekao? Nije on to rekao. Dakle, šta vam to sve zajedno govori? U jednoj rečenici samo. To sve zajedno vam govori. Da tu nije pitanje bilo kakvih iskakanja, incidenata, da neko vuče na svoju stranu pa ostale iznenadi. Ne. To je njihova zajednička politika. I kao što vidite, u njoj su potpuno saglasni. Za njih Vojvodina ne treba da bude srpska, za njih su srpske crkve opasnost i nešto što treba da završi kao ruglo i pubovi, da se oni u njima provode. Za njih nisu svi građani Beograda Beograđani, nego samo oni za koje oni odrede. Za njih je da kradeš toalet papir i bacaš u Narodnoj skupštini vrhunac političke misli, to je njihov program i oni smatraju da je to savršeno. Za njih je ona agresija koju su pokazivali i prema Stojanu Radenoviću, ali i prema drugim ljudima i na ulici, u institucijama, nešto što je divno i prihvatljivo. Dakle, kad vam takvi sutra kažu sve nam se u životu svelo na mržnju i histeriju, zašto? Zato što smo nemoćni i nesposobni da pobedimo bilo gde, zato što Aleksandar Vučić predstavlja neprobojnu barijeru za nas, mrzimo ga do balčaka i smatramo da je sve na ovom svetu dozvoljeno, samo da mi nekako uspemo da, ako možemo, slomimo njega i Srbiju, onda vam je jasno da je to taj politički program i da od njih ništa drugo čuti nećete. Tako da, na osnovu svega toga, mislim da je stvar jasna i zašto ovi rejtinzi ovakvi kakvi jesu i ova istraživanja što su im stranci uradili, zašto oni pokazuju da, naravno, da za njih nikakve sreće nema. Jer kad treba od ljudi da dobiješ ocenu, pa kako će ocenu ti daju za sve o čemu smo pričali? Jesu ljudi tim oduševljeni? Ne, naprotiv. Nego će to samo žestoko da kazna. Zato im se, kao što vidite, na izbore ne ide i nije ni više važno kad bi mogli da budu i kakvi bi mogli da budu. A ovo sve ostalo, odir uslovi, mi to ispunjavamo. Nas je zaista briga za to i mi to zaista radimo. I uvek smo i radili. A ove, što će o tim uslovima da vam pričaju, njih savršeno ne zanima ništa od toga. Njih zanima ako može nekako da se eliminiše Aleksandar Vučić. I to je sve. Ako može taj čovek da ne postoji uopšte u političkom životu, da ne postoji uopšte na planeti Zemlje, da ga nestane sa lica sveta, to njih zanima. Kad bi im se to ispunilo, onda biste vidjeli sve ovo ostalo nema nikakve veze. Jer i realno nema. Šta je birački spisak? Nešto vam nije jasno u vezi s tim biračkim spiskom, pa možete kad god hoćete da odete tamo da gledate šta god vas zanima. Kojih 40.000 fantoma? Ako od vremena kada je za taj birački spisak baš u Beogradu bio zadužen baš njihov tajkun, gazda Đilas, do današnjeg dana, ukupno znate za koliko ljudi više, a mi pričamo o periodu od nekih 10 godina, 19.000 ljudi. Ukupno, dakle od 2014. na ovamo da pogledate broj birača u Beogradu. Ukupno 19.000. A neko se valjda doselio ovdje, ali tako? Neko je došao iz drugog dela Srbije, ma ne mora i Srbije. Ja sam odakle među god vremenu postala punoletna. E, i šta sad? Svi smo fantomi, ali gde još? Gde još? U čemu je problem? Dakle, problem je u tome što ste lagali. Bila je normalna neka dinamika da se za nekoliko godina njihove vlasti poveća broj birača u Beogradu za 140.000. I to se dešavalo, evidentirano. I šta sad to znači? Ako je ovih 19.000 znak da ima duplo toliko fantoma, jer su to onda oni naseljavali 280.000 fantoma. Ali to su glupe priče, niko neće time da se bavi. Dakle, ništa nije problem u vezi sa biračkim spiskom, problem je u tome što ih narod neće. To je njihov problem. Ali za taj problem moraju da se pre svega malo pozabave sobom, znate. Jer i ovo od čega je počelo vaše pitanje, ono sramno ponašanje pred Evropskim parlamentom, pa nije njih niko puškom terao da to radi. To su radili sami iz svoje pameti. I naravno, kad to ljudi vide da im je muka.
i onda neće ni njihovi da glasaju za njih. Moraju malo da razmisle o svom ponašanju. Kad ljudi vide, ono, otrčiš u toalet da ukradeš papir, pa onda trčiš u veliku salu da tim papirom zaspeš sretenski ustav, da tamo gađaš grb i zastavu i nekoga ko predsedava. To nije njima Vučić rekao uradite. Nije ih naterao na to. Nego su to oni sami uradili svoje lude glave. E, dakle, tim stvarima moraju se pozabave malo i da razumeju na kraju krajeva neće ljudi one koji ih vređaju. Neće one koji ih pocenjuju. Da vi narodu govorite sve najodvratnije, da tražite od nekih tamo stranaca besmislenih da uvode sankcije vašem narodu zato što narod neće da glasa za vas, ljudi to neće. Nego morate da pokažete i poštovanje i brigu i da probate bar nešto ljudima da smisleno ponudite. Neku politiku, neki sadržaj da ponudite. Kad toga nema, kad vam se sva politika svela na ma daj samo da rušimo, pa ćemo posle da vidimo, e, to smo već gledali. I to vaše rušenje, ali i ono što dođe posle, a znamo šta je to, to je onda besomučna pljačka, sve smo to već gledali. Tako da tu sreće nema, ali to su problemi za njih. Ono što je za nas važno, šta će Srbija da radi? Jer ovi ovakvi, najgori od najgorih, voljom naroda se ne pitaju ništa i neće ni biti u prilici da bilo šta odlučuju. Oni ljudi koji su dobili poverenje da sprovode program sa kojim smo pred narod izašli, oni će da se postaraju da mi nastavimo da radimo. Srbija Expo 2027, veliki plan, skok u budućnost, je naš projektovani cilj. To je onaj program za koji su ljudi glasali i to je sada, dakle, obaveza što se tiče posla u periodu koji se nalazi pred nama. To nije samo specijalizowana izložba, to je još mnogo, mnogo važnih stvari, uključujući vitalnu infrastrukturu, što god vam padne na pamet, a važno je, obuhvaćeno je tim planom. I saobraćajna infrastruktura, i veliki objekti, ako hoćete i kultura, sport svakako, ako hoćete obrazovanje, sve to je, zdravstvo naravno, uključeno na svoj način i to su izvanredne stvari. Pogledajte samo šta smo uspeli da uradimo prethodnih godina, a nekada vam je delovalo kao naučna fantastika, to shvatite kao pokriće, kao dokaz da ovi ambiciozni planovi koji imamo za budućnost jesu realni. Jer su vam svi pričali o tome da će da se spusti Beograd na reke, svi znaju ko je jedini uradio Beograd na vodi. To je uradila politika Aleksandra Vučića. Jer su vam duže 40 godina svi pričali da će da se završi obilaznica oko Beograda, svi znaju ko je jedini to zaista i uradio. To je učinila politika Aleksandra Vučića. Jer su vam pričali o izmeštanju železničke stanice, o tome da ćemo da imamo prokop jednog dana, svi znaju ko je to jedini uradio i danas imamo zaista jedno od najlepših staničnih zgrada u celoj Evropi, kao što imamo i priobalje kom se ceo svet divi. To je ponovo uradila ona politika koja sada planira da u budućnosti idemo bukvalno skokom i koja vam govori i o novom nacionalnom stadionu koji ćemo da uradimo i o rezidencijalnom kompleksu koji će da bude u tamo Surčinu, u novom gradu, u gradu zaista, ali uz nove gradske bulevare, ali uz novu prugu koja će da povezuje i Beograd preko Zemun polja sa centrom i aerodrom i Surčin, ali i da ide kao nova veza prema Obrenovcu, ali koja podrazumeva i onu infrastrukturu najviše kategorije kada je reč o prugama. Znate ko je jedini uradio ovu super brzu prugu kojom je sad Beograd povezan na sever sa Novim Sadom i ko to radi dalje prema Subotici. E, isto to ćemo da radimo i ka jugu, da na taj način povežemo pravac Niš i dalje na jug. Znate ko je jedini uradio i autoput Miloš Veliki, pa ćemo sada i zbog projekta Expo da imamo nove priključke na taj autoput, ali ko jedini radi autoputeve na drugim trasama. Pa će to da podrazumeva i vezu Beograda ovamo na Zrenjanin, Novi Sad, ali će to da podrazumeva i brojne druge autoputeve i brze saobraćajnice koje radimo u Srbiji celoj, upravo u ovo vreme. I kad pogledate ko jedini otvarao muzeje dok su ih drugi samo katančili i zatvarali, a pride odatle uzimali pare, što je također radio ovaj njihov genij, ovaj njihov tajkun kada je gradonačelnikova ovde, pa je i od zatvorenih muzeja tamo bila neka biznis šema kako da se pare uzimaju, koji jedini te muzeje otvara, pa onda znate, kad kažemo radimo istorijski muzej, eno tamo imamo sada zgradu na Savskom trgu, a koji i trg sam, dakle, sada imamo u ovom velelepnom izdanju, što je nekada delovalo samo kao nečija umetnička kreacija, danas je realnost. Znate, i taj istorijski ćemo da uradimo. Uradit ćemo i novu zgradu Prirodnjačkog muzeja. Obezbedit ćemo da po prvi put Beogradska opera i balet imaju svoj prostor. To je na prostoru sajma koji smo koristili do sada. Obezbedit ćemo čak i prvu nacionalnu zgradu za filharmoniju.
I kad pogledate i šta se radi od bolnice i šta će da se radi, a nedavno je i lično predsednik najavio, kreće nam i sa radovima, ne samo sa pripremama i ovim administrativnim pitanjima, nego i sa radovima Tiršova 2 i sve drugo. Onda vam je jasno šta to znači za budućnost. Ne samo glavnog grada, nego cele zemlje. 2027. godinu, da mi dočekamo kao državu koja je prosečna plata 1400 evra, to smo rekli. U kojoj je prosečna penzija 650 evra, i to smo rekli. Garantovana minimalna zarada 650 evra, saopštili smo i to. Uporedite takvu Srbiju sa onom zemljom koju smo zatekli, u kojoj ničega od ovih velikih pitanja, puteva, pruga, bolnica, mostova, ničega nije bilo, ali zato plata bila 329 evra prosečna, 150 minimalac, penzija 200. Pa samo uporedite te brojeve i jasno vam je o kakvoj je dramatičnoj razlici u pozitivnom smislu, naravno, reč. To je istorijska promjena. Dakle, tim će da se bavi i nova vlada koju ćemo da izaberemo uskoro. To je naš zadatak. A da bismo na tom zadatku bili uspešni, naravno, moramo da se borimo svakoga dana. Veliki izazovi o kojima je govorio predsednik Republike juče. To su izazovi za celu zemlju. To su izazovi za srpski narod. I ako ne živi u Srbiji samo. Dakle, moramo sa tim da se suočimo, sa tim da se izborimo, da bismo to uspeli. Moramo ljudi da budemo na istoj strani. Moramo da budemo složni. I negde već znamo što su izazovi veći, što su problemi gadniji. Srbija se uvek nekako još bolje, složnije okuplja oko svog predsednika, oko svoje zastave i oko borbe za svoje interese i svoje pravo na život i budućnost. Hajde da budemo u vreme velikih pritisaka i svega onoga što nam spremaju svi na istoj strani, da se borimo da državu sačuvamo, ona je važna za sve koji ovde žive. I nije pitanje da si glasao za ovog ili za onoga, svako ko ovde živi treba da ima budućnost, kao što svako koristi autoput koji je obezbedila politika Aleksandra Vučića, kao što svako koristi ovu super brzu prugu, pa i na protest kad krenu ovamo, sećate se, najviše vole da se slikaju u tom super brzom vozu. Ali i njima treba da služi kao i svima drugima. Dakle, da bi bilo budućnosti u ovoj zemlji, to nije pitanje ko će da bude na vlasti za 10, 20 ili 50 godina. Srbija svakako mora da se sačuva i da bude još uspešnija da bi trajala i tih 50 godina, ali i mnogo, mnogo duže. Razlika postoji, odavno je jasna i u idejama, sposobnostima, ali i procentima na početku i kraju svake priče. Hvala vam što ste bili gost na našem programu. I procenti i glasovi, kako god da merite, ona politika koja nam Srbiju čuva, koja nam kuću gradi, ona ima samo sve veću podršku naroda. To je politika predsednika Srbije. I velika je čast tu politiku predstavljati, uvek i svuda biti njen deo, a svi su ljudi u ovoj zemlji ubedljivom većinom deo te politike i dele zasluge za ove rezultate koje smo napravili ovih godina, jer to smo radili zajedno. Tako je, hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.